je Miloš Obilić ubio Murata. Murat je bio veliki vojskovođa. Onaj sramni film što smo mi gledali kao deca, pa smo mi posle tako prepričavali da je u stvari tako bio boj na Kosovu, ne vodeći se ni po kakvim izvorima. Pa, znači, ako je Miloš Obilić, kao što on kaže, ubio Murata sa kopljem, jer Murat je bio, kažem, vojskovođa, on je sedao na konju, on je bio okružen gardom. On je imao 12.000 svojih telohranitelja ličnih koji su bili oko njega. Znači, nije on sedao u šatoru pa komandovao iz šatora, kao što smo mi gledali u tom filmu. On je gledao, znači, otprilike gde se šta nalazi, on je u centru bio. Jedan sin mu je držao jedno krilo, drugi sin mu je držao drugo krilo. Isto tako knez Lazar je bio na centru, jedni vitezovi s jedne strane, drugi s druge strane. Međutim, odluka i odlučnost srpskog vojnika da odbrani svoju državu, da odbrani svoju decu, da odbrani svoju veru, bila je nenadmašiva. Ni tri put veća sila nije mogla da nadvlada. Zato je to poruka svim onima koji hoće da otmu nama Kosovo, Ostrog, Cetinje ili ko zna šta još, da ih nema dovoljno. Nema ih dovoljno. Dogod smo mi živi, naša deca i bar jedan Srbin, opet ih nas je previše. Jer odluka jednog pravog Srbina da odbrani svoju svetinju ne može da se meri ni sa čim drugim. A to su znali sve vojskovođe kroz istoriju. Znao je to i Napoleon, znao je to i Ustaše su to znale, i Šiptari to znaju, svi oni znaju. Nego su oni jaki kad naiđu na selo gde nema muškaraca i nema naoružanih ljudi, pa samo žene i deca, onda su tu oni jaki. A kad treba u boju da se sa nama sukobe, nema ih. I jedan od tih 12 vitezova što je sa Milošem Obilićem ubio Murata je preživeo i dao svoje svedočanstvo u Hilandar. Ako nam turski izvodi nisu dovoljni, ako nam nije dovoljno pismo čestitke Banu Tvrtku na pobedi od strane Zapada, ako nije dovoljno istorijski činjenica da su zvonila zvona na Notr Damskoj crkvi u znak pobede hrišćanske vojske nad islamskom, pa onda nam je sasvim dovoljno jedno svedočanstvo u Hilandaru. Zašto mi učimo da je tu došlo do izdaje? Zašto to naša deca uče? I ono što je još bitnije, zašto mi dopuštamo? Mi kao roditelji uvek se suočavamo sa takvim problemima. Iz biologije gde deca uče da je čovjek nastao od majmuna. Pa onda dolazimo do boja na Kosovu gde uče da je Vuk Branković, koji jeste, čuli ste, jedan od najvećih heroja boja na Kosovu, koji je uništio bukvalno levo krilo tursko, satro ih je, proglašen izdajnikom. Pa do sada ovoga trenutka kada mi kao roditelji moramo, po znacima navoda, da slušamo neko ko će nama da govori da moramo da vakcinišemo našu decu. Inače će nam uzeti decu, inače neće moći da idu prvi razred i tako dalje. Do trenutka dok će reći, eto, moramo i da čipujemo svoju decu, morate, inače oduzet ćemo vam decu i tako dalje. Zato sam hteo da porazgovaramo danas na video dan, nekako neverovatno je to, se samo kazuje da posle priče o liturgiji, o poslušanju, pokajanju, o ljubavi, o molitvi, dođemo do ove današnje teme, a to je sloboda. Sloboda, braće i sestre, je jedna od darova, jedan od darova koji je Bog dao čoveku kad ga je stvorio. Kaže se u Svetom pismu da Bog stvori čoveka po liku svome, da ga slobodno voli i da slobodno bude voljen. E vidite, tu dolazimo do velikog problema. Mnogi se pitaju gde je zlo, ko je stvorio zlo, kako je nastalo zlo. Zlo ne postoji kao nešto što je samo po sebi, recimo sada zlo kao zlo. Zlo nije ništa drugo nego kao tama. Tama je odsustvo svetla, je li tako? Kad nema svetla, to je onda mrak. Nije mrak sam po sebi nešto što postoji, nego je to samo odsustvo sveta. Tako je zlo odsustvo dobra. Bog kad je stvorio čoveka, pa zamislite da on rekao ti moraš da me voliš, ja sam tebe stvorio, ti ćeš da me voliš. Izvini bre, kakav si ti to Bog? A ja nisam slobodno biće. Znači ja sam rob, ja tebe moram da volim. U redu, ajde. Ti si, koji ja sad recimo kad hoću da uzem nekog radnika tamo da mi radi u malinama, pa mu dajem sve uslove i tako dalje, ali moraš da radiš ovo, moraš ono, čeka bre, pa ti opet mene. Tako isto to. Ne, ovo je slobodna volja. Isto brak, kad se sklapa. Brak se sklapa slobodnom voljom. Kad se krštavamo u crkvi, mi se krštavamo slobodnom voljom. Zato imamo kuma koji to kaže. Pa sad se tu vode isto polemike, da li treba krstiti dete dok je malo? I onda bogoborci kažu, decu ne treba krštavati kad su mala, jer ne mogu da izraze da je to njihova volja i tako dalje. Nego kad odrastu, onda oni treba da odluče da li hoće ili neće. A isto to koriste kada je u pitanju veronauka. Pa kaže, ne, deca kada odrastu, onda treba oni da odluče da li će da idu na veronauku ili neće da idu na veronauku. Rekao, dobro, ajde pitamo decu, će da idu u školu. Ajde pitamo, da li ti sina hoćeš na matematiku? Šta ti rekao, nećemo u školu, to ćemo u školu. Pa ne, roditelji kažu, ali vidi, to je dobro za dete. A čekaj, ovo nije dobro. Znači, sad ja već krojim šta je za njega dobro, šta je za njega nije dobro. Ako ćemo da bude dete slobodno, slažem se u potpunosti, neka budu dete slobodno, ali u svemu. Doručkovat će kad hoće, ručat će kad hoće, šta hoće, nek bude slobodno. Ići će napolje kada hoće, šta hoće. Pa mi ne bi imali decu. Deca bi nam izginula, pomrla i tako dalje. Mi roditelji smo tu da ih čuvamo, da brinemo njima. Do trenutka, to ptice bre znaju. Drže malo u gore i hrane ga i neguju ga i dok mu ne ojačaju krila i onda mu kaže ajde sada. I onda ga gurnu iz gnezda da on poleti i da stekne samopouzdanje. Tako i mi trebamo dece da napravimo ljude naše. A ne, mi ćemo njima da dozvoljavamo kad je Bog u pitanju da se oni odluče, a kad je sve drugo u pitanju, dete treba zadojiti verom. Znate? Kada majka je trudna i kada se moli, kada ode da se pričešćuje, ljudi moji, pa dete bilo na liturgiji još nije rođeno. Ono je uvodi u majku, to su u ženi u tom trenutku dva srca. To su dve duše, to dete je živo. To su dve duše u tom trenutku u ženi. Pa mi nismo svesni koje je čudo žena i žensko telo, koje je to blagodat, kaže blagosloveno stanje. Zašto blagosloveno stanje? Pa ako to nije, ne znam šta je. Žena rađa novi život, ej. Ni iz čega, dvoje se zavole, ni iz čega, samo iznikne novi čovek, bre. Ko može da plače, da voli, da se ljuti, da kaže neću, da kaže hoću, opet slobodno biće. Opet je, pazite, zar nije to moja ikoničnost sa Bogom? Ja stvaram novi život, kao što je Bog stvorio život, je li tako? Ali sam isto dao mom detetu slobodnu volju, sine, hoćeš da budeš tatom ili nećeš ili s mamom. Ja tebe volim i to je bezuslovno. Svaki otac i svaka majka prava svoju decu vole bezuslovno. Ali opet tu treba napraviti razlika, imati posesivno, ali to opet nije ljubav. Znači, voleti svoje dete, voleti bilo koga, znači voleti ga bez ucene. Bez nekog dobitka, bez interesa. Ja tebe volim bez obzira da li ti mene voliš, baš me briga. Kada, recimo, deca odu u inostranstvo i sad roditelji ostanu tužni kući, plaču, prazne im kuće. Pa za kog sam ja dizao ovu kuću? Otac kaže. Pa ja sam ovo podigao za vas, da vi živite ovde, da imate. Oni otišli, kuća prazna, gore, dva sprata. Kaže žena, moj oče, ja se nisam popila gore, ima 15 godina. Nemam zašta, kaže, kuća mi je prazna, deca su mi otišla. Za koga ja živim? Ali ja ga i dalje volim. Neka, da je ljubav, recimo, interes, rekao, ja sam te odgajio, jeo si kod mene toliko godina, doručak, ručak, večera, školovao sam te toliko, da me namiriš ovde, ti daš jedno 200.000 evra vamo, pa i doćiš. Kao u firmu, kad odlaziš od premnina, pa idi prijatelju. Ne bre, majka je tu uvek, sine, za tebe. Kad god se vratiš, tu sam, vrata kuće su ti otvorena. Tu je majka uvek. E ta ljubav jeste ljubav Božja. Samo nas Bog voli više nego majka. Svi oni koji, to je Vladika Nikola rekao, svi oni koji smatraju Boga nekim policajcem koji stoji gore ovako i lupa pendrekom i sad čeka da napraviš, aha, Evo ti, popio si 3 u 1 na post. Sad si gotov. Prijatelju, to nije mleko, to je, ti si omrsio si se. Evo ti, pročitaj pozadi, piše mogući tragovi mleka. Aha, ideš ti u pakao, prijatelju, dole je 7. krug. Ima i čak ovo na internetu kad čovjek prilazi da se pričestio, kaže si se ti ispovedio, kao šta da ispovedim. Pa si jeo na vodi, pa je si ovo, pa je si ono, čovjek se prestravio, pobeg od pričešća, kad su ga babe saletale. Posaletale. Pusti me bre ženo bre, gde piše da moram da postim da bi se pričestio? Hristos to nije rekao. Pusti me bre, imam želju, imam volju, imam ljubav, potreban mi je Hristos bre, ne mogu bez njega, on je večnost, ja sam prolazan. Ljudi moji, ja sam danas sahranio dečka 79. godište, a pre neki dan dečka 90. godište. I svi oči velike, šta bi? Pa šta bi? Smrt je svaki dan oko nas. Treba čovek jednom godišnje malo da ode do groblja, zato imamo te zadušnice, malo da ode da se smiri čovek. Kad dođeš tamo na groblje pa vidiš sve one spomenike, pa još vidiš i dečije slike tamo, pa vidiš godine, pa koliko su ljudi živeli, malo da staviš prst na čelo, ej čoveče, gde žuriš, gde juriš, gde ludiš bre. Pa neka mlada žena 30-40 godina pobolela od neke bolesti, pa naš oče, jao, ja sam bolesna, pa dobro bre ženo, leči se bre. Ako ima leka, ako nema leka, moli Boga bre, svakako moli Boga. Idi kod lekara pa se leči, pa šta kukaš, šta imaš? Ono kad smo malo pre stali tamo, pa kad sam pročitao i evanđelje, može li svako rast u svom doprineti 1 lakat ako se brinemo, ako se sekiramo? Ne možeš, brate, ništa, samo još gore činiš. Ode žena kod lekara, dođe tamo, vidi dete malo od 5 godina, boli od iste te bolesti. Ćuti, pokrij se i idi kući. Ćuti. Znači, malo da odeš u bolnicu jednom godišnje, da odeš malo na groblje, na neku sahranu. Idi prvu, vidi, prva sahrana gde bude, idi malo vidi. Vidi bre kako izgleda kada čovjek ostavi sve za sobom. Da vidiš kako čovjek možda nađe vremena i da ode na sahranu. Jedna mlada žena umrla, ja se sećam, na mojoj bivšoj parohiji. I baš me sahranili na njen rođendan. Bilo 200-300 ljudi. I ja kažem da vas je zvala na rođendan, jel biste došli? Koliko vas bi došlo? A sad ste vremena našli. Znači mora čovjek da umre da bi neko došao. Pa se setim onog Beograđanina što je objavio svoju čitulju da je umro, a čovjek živ. Objavio u novinama čitulju da je umro. Sva rodbina došla kod njega. Svi. Oni došli, crne košulje obukli, stavili flor, uzeli ovako, dolaze. Jao, šta nas pogodilo? Došli tamo neni borak, on sedi čovjek. Šta bi? On živ. Vujko, pa ti si živ. A on, čovek, tamo, dođite da se veseli. I rekao, sad da vas vidim. Kad umre, ne mora niko da mi dođe. A nisam drugačije mogao da vas kupim. I onda tu krenulo slavlje, veselje, ovo. Dolaze kući, pijani, kaže, bio na neku saranu, brate, igrali, pevali, ništali tamo. Uvi, gledate, evro, ovaj bio šta se ove radio, ovaj nije normalno. Kaže, deda, ovo ti najbolje sarano do sad bio. Mogli bi opet ovako, jel? Zar bre tako da se skupljamo? Samo po parastosima, po sahranama, samo na smrti. Pa ja imam neki kolege, ne viđamo se ovako nikako, samo po groblju, isto tako ljude. Ej čoveče, gde ćeš, zakoči, stani. Vidiš kako smo mi, eto, na Vidov dan danas prošetali. Pa jesmo, umorili smo se, nije blizu, a sunce nas je peklo, pa opet šta ćemo, ali šta nam fali bre? Vredi. Vredi. Živi se osjećamo, lepo nam je bre. Nekad smo imali po sela, pa su svi ljudi zajedno bili. A vidi danas, ajde probamo to, da vratimo taj život zajednice, zajednički život, život litije. I što je najbitnije, svi ste ovde došli slobodnom voljom. Niko nije nikog naterao, niko nije morao, ja sam pozvao. Ko je hteo da dođe, taj je došao. Ko nije, taj je naš izgovor. I to je to. Šta je neki drugi morao da radi, ja nisam. Neki drugi je morao da ide negde, ja nisam. Prioriteti u životu ljudi mora da se znaju. Šta ti je prioritet? Sećam se kad smo išli dole na Ostrog peške, bi mi krivo, to stalno pričam, možda se taj sveštenik bude to i gledao, pa će posle me proziva alobre, na svakom predavanju me prozivaš. Prođu ljudi bre pored nas. neće da se jave, pop jedno 3-4 puta prošao, pa onda tek 4. put makne ruku. Nisam ja, niko ništa, da sad ne mislite sam ja gord, ali sama činjenica da vidiš popa da ide peške je čudno. Gde pop ide peške? Samo kad se zaglavi auto pa mora da ode peške. Svi smo postali gospoda svileni, svi smo u kolima, nema sad koji pešaka. Ne samo popovi, nego narod, svi, da ne bude da ja sad pomažem, ali jeste. I kaže, znaš oče, prošao sam te par puta, vide smo se mi u jednoj crkvi, ali nisam mogao da stane, žurio sam negde nešto, nisam imao na parohiji. Oče, imam ja parohiju. Imam i, pa znaš, deca nešto, pa imam ja decu. Pa i ovi momci što su išli sa mnom peške, ova dvojica vitezova što su me pratili ceo put, i oni su uzeli godišnji odmor. Šta, direktor rekao, jao, divno, baš, evo, idi slobodno. Oće to, ko je to privatnika, tako kaže. Mada mogu da kažem da od ovog velikog što je krst nosio, još nam je direktor dao i pare za put. Ima, budimo se. Ima. I oni su ostavili svoje poslove i ovaj jedan tebe da ga venčam sad u septembru beše, jel tako? Ostavio mlad u kući. Prate nas, moja popadija plače, ona plače, zagrlili se, kaže, vidi, ujo, došle stvarno. I rekao, odi se zezli, znaš, i sve to. A moj Pavle još priđeno i kaže, a ti ćeš sad sama da spavaš, je tako? Suze na oči, kaže, još staješ na ranu, pusti je, bre. Mnogo smo imali izgovora da ne idemo. Te dalek put, te februar mesec, ko blentav u februaru mesecu ide na hodočašće, pobogu. Najgori mesec, zima, minus, još preko Zlatibora, gde ćeš bre, tamo. A nama februar, ko sad? Rekao Gospod, tad idite. Amin, tad idemo. I mi, kad smo ja njima to pričao, oni glasaju. Oni su za to da idemo posle Vaskrsa. Ko vas pita, ljudi, ja idemo, ako ćete pođite, ako nećete, ćao. Jel bi išli da smo čekali Vaskrs? Kako smo proslavili Vaskrs? Svi u kućama svojim. Da. Dole litije ukinuli i tako dalje. I sad opet ne daju naše braće dole da litijaju, ne daju da spominju ime Božije. Kapse ih, vode ih tamo, sveštenike, vladike i tako dalje. Ukidaju nam opet slobodu. Na Kosovo i Metohiji uzimaju nam slobodu. U Crnoj Gori uzimaju nam slobodu da slobodno ispovedamo ime Božije. Da kaže ja verujem u Boga, ja sam pravoslavac, sam hrišćanin i hoću da verujem. Ljudi, mi živimo, naša vera je naš način života. Ja postim, ja se molim Bogu, nedeljom idem u crkvu, ali ja nikoga ni na šta ne primoravam. Ja se sećam, radio sam u poljoprivredno-veterinarskoj školi i tu sam bio veroučitelj i inspektor verske nastave za Svilajnac i tako sad, da vas ne davim. I bio sam u, kako se zove, u menzi sad, veliki odmor i tu sednemo da jedemo, bude i posno. Uzmem posno, ovi uzmu mrsno, sedem svi sto sa njima. Zove mene direktorka jedne škole i kaže, znaš, ima problema s jednim veroučiteljem, šta je bilo? Neće da razgovara sa drugim kolegama. Zašto neće da razgovara? Pa on kaže, pomaže Bog, komu ne odgovori, komu kaže dobar dan, više s njim ne razgovara. Ne, znaš, ovi ne poste, on posti. Neće se druži uopšte s njima. Ne može tako, ja njega pozovem, rekao, dođi ti malo kod mene. I on provede jedan ceo dan sam. I odemo mi na veliki odmor u menzu, sednemo mi, uzem ja posno i on, iza sto, tu Biđin Zet baš bio. I tu neka ekipa tako profesora, ovako, nisu komunjare, ali više im je komunizam u srcu na krst. Sede oni za sto, mi sa njima za sto, hoće se prekrsti, vidim ja, uz taj diž, hoćemo li tu sedi dole, bre. Rećeš, bre, polako, budi uljudan, ima tu još ljudi. Sada misli da jedemo sad tu pa neki musliman da krene da nešto diže ruke gore da... Pusti me bre da jedem bre prijatelju. Znači, ponaši se, jel? I mi sedemo tako, pričamo sa njima, sasvim normalno pričamo o nekim stvarima i on kaže šta bre to je jedete? Kaki su vam to splačine, jel? Reku pa šta nam spremili to jedemo? Post je počeo. A to počeo post, reku jeste. O bre čoveče, ja sam totalno izgubio pojam o vremenu. Da znaš da bi mogu malo i ja da postim. I sutra dan uzeo posti i on. Na jedan takav način, nenametljiv način, primer svoj, mi ćemo pokazati. A ne tako što ćemo isključivati druge. Ti nisi kako ja hoću, marš. A kod nas Srba je baš tako. Znači, ja sad da se upoznam sa nekim i sad razgovaramo o svemu. I nađemo jednu tačku oko koje se ne slažemo, tu je kraj. Ako ti ne razmišljaš ko ja u svemu, tu ti ja više nemaš šta da pričam. Pa da li je to stranka, pa da li neko navija za Zvezdu i za Partizan ili tako dalje. Ja imam jednog drugara, on je školski moj drugar, on je postao policajac, ja sam postao pop. I on meni uvek šalje viceve o popovima, ja njemu o pandurima. I tako mu odgovaram, samo što ja više mnogo imam viceva. Ali se volimo. I onda on meni priča svoje slučajeve, ja njemu pričam moje slučajeve. I tako. Sve u svemu čovek može da nađe zajednički jezik sa svima. A sad ću vam reći još nešto što ljudi ne znaju i gde se ljudi mnogo greše kada je sloboda u pitanju. Oni koji nisu malo proputovali svet, oni su umom svojim ostali tu gde su bili. Što kaže, nije čovjek širokog shvatanja, nego ko konj. I sad kad neko kaže, ne znam, ovaj vladika seo sa papom. Što će to da bude? Šta nam to treba u životu? Pa što? Pa šta ako je seo? Šta da neće papa da ga zarazi, pa će sad da i on postane katolik? Pa ljudi moji, pa ja kažem, ja sam sedeo tu, bio sam po svetu, svuda i u Engleskoj, tamo se ne zna ni ko je šta. Afrika i tako dalje. Pa tu muslimana ima, oni su i muslimani i tako dalje. Pričamo bre o drugim stvarima. Ja imam svoju veru, prijatelju, ti imaš svoju veru. Veruj ti u što ti hoćeš, to je tvoja stvar bre. Šta ja imam sa tim? Ne diraj ti mene i mog Boga, niti ću ja tebe i tvog Boga da diraj. I to je to, mi će pričamo o paprikama, će pričamo o vremenu. Pričat ćemo o nekim drugim stvarima, o drugim temama. Neće on mene zaraziti svojom verom. To samo možemo da se mi plašimo ako je naša vera slaba. Dođe jedno meni neki Jehovin svedok na vrata. Njih dvoje naravno obično idu onako uglađeni, sređeni i rekao da nije neka svadba, ja zaboravio. Da, znam. I oni pokucaše i kaže, rekao, da vam javimo radosnu vest. Ja rekao, garant je svadba. Ja već se pipam da mi je tefter da pogledam. Rekao, dobili možda dete, šta znam, rekao je radosnu vest, njih dvoje. Kaže, i on je krenuo pričao meni o Bogu i sve to. I ja shvatim, a u redu je, nisam nigde zakasnio. I slušam ja njih 15 minuta, šta su oni meni pričali i tako dalje. Rekao, pa dobro, znate šta, da ja vama kažem nešto, ja sam teolog, student sam tada bio. Izvinite, čekaj, prijatelj, sad ću ja malo da pričam. Ja sam tebe slušao 15 minuta, sad ćeš malo ti mene da slušaš. Pa ja udri. Čekaj, pa sad ću da vidim. Što, ja se bojim? Ne bojim se ja, zašto bi se bojio ja? A moja vera je moja vera, pa... A kako ću da ispovedam svoju veru? Kako da i mi kao pravoslavci ispovedamo svoju veru? Iako mnogo ne znamo o svojoj veri. Ljubavlju, braći i sestre, samo ljubavlju. Kada grlite nekog, kada volite nekog, tako svedočite. Danas se čitalo Evanđelje po Jovanu. Da ne otvaram sada, ne tražim. I kaže, neka vas po ljubavi vašoj poznaju da ste moji učenici. Po tome, pustite teologiju, pustite znanje, treba znati. Ne kažem da ne treba, treba da budemo učeni u crkvi. Trebamo da znamo šta je liturgija, šta se na liturgiji zašta radi. Trebamo da znamo neke stvari oko molitve, oko slave i tako te neke stvari koje idu jedni sa drugim. Isto čovjek kad vozi kola, pa treba da zna malo o tim kolima kako funkcionišu i sve. Da ne bude ko žena, stao mi auto, šta je bilo? Pa nemam pojma stao. Nije sipala gorivo, nije provjeravala vodu, nije ništa. Pa kaže se žena, pa nisam majstor, pa ti si vozač. Muško, žensko, nebitno, ti si vozač, mora da znaš. Ja malo volim da diram žene što voze tako kola, ne zamerite mi. Čak i moja žena kad idemo kaže, evo pa da žena, znao sam. Da žena, evo, zablokirala se obraćaj. Ja sam se danas vozio s jednom ženom, ali ja sam se molio. A vidiš, šire hrišćanstvo. Utvrđuju molitvu. To priča vladika Tanasije kad je onaj pop umro, a umro i taksista. A pop se objašnjava Svetim Petrom, a nema tebe na spisku, prijatelju, ti nisi ovde. Taksista dođe, a Sveti Petar ga uvede. Bre, stani, kako prođe broj taksista, ja sam bre pop, ja sam bre dole služio pope. dok si ti propovedo narod i spavo. A dok se on vozio, narod se molio. Svako ima svog smisla. To me podsjeti na našeg patrijarha Pavla kad se vozio sa onim kaluđerom. A on, šta ga briga, on vozi, tera onaj auto ko da mu je tašta kupila. Pa ga tera tamo po rupama, pa ga malo brže, pa vamo tamo, a patrijarh mali, pa kaže, dede, kaže, sinku, uspori malo to. Ne brinite vaša svetosti, Bog je sa nama. Pa, gas. A on kaže, šta vredi što je Bog s nama kad je đavo za volanom? Pusti to, Bog je s nama, brale, ti vodiš tu 200 na sat. Đavo za volanom, beži. Pusti mene da ja izađem, prijatelju, pa ti teraj. I Bog, idite dalje. Ti me pusti, ja izađem. Ali to su ti naši ludi hrišćani. Ja sećam, bio sam tamo u Đurđevim stupovima, pa smo išli peške do Sopoćana malo, eto, tako smo to i počeli, sad kad se prisetim. Vraćamo se mi i vidimo dole skršen auto, skroz. Šta je bilo? Došao, kaže, iguman, otac Petar, vozio Ladu Nivu i skršio se dole, od Lade ništa nije ostalo. Mi reku, gotovo, ćao, nema njega ništa do stana. Mi došli gore, njemu samo zavijeno malo rame. Pa šta je bilo, kaže, kad je krenuo da pada tamo, da leti u ono, neko kao da ga izvuku kroz šofešajbno, auto se uništio skroz, a on izleteo iz kola. Došao do peške, do manastira, rekao im dole šta bilo, oni došli, stavili auto, seo drugi i otišao dalje. Op, ode. Hrišćanstvo daje neverovatnu snagu i neverovatnu energiju da se prebrode sve muke, sve bolesti, sve patnje, sve teškoće i teskobe koji život nosi sa nama. Ako neko veruje u Boga, ne znači da neće imati iskušenja. Kao što mnogi ljudi misle, ja sam uz Boga, sam je niko... Ne, nije istina. Nego znači da će lakše prebroditi sve to jer je uz Boga. Pa nije isto kada nevernik umre otac i kada čoveku verujućem koji veruje u Boga umre otac. Neće isto shvatiti jedan i drugi to. Čovek koji veruje u Boga zna da taj nije rastanak za stalno, da je to samo na kratko i da će se opet ponovo videti sa svojim bližnjima. Ja tako kada mislim i kada razmišljam pa gledam neke starije, pa jednom kao sveštenik tako prođem kroz parohiju, svetim vodicu, rekao čoveče Bože, ovde pre par godina bila puna ulica. Tu je bio pokojni Toma, ovde bio Stojan, ovde bio ovaj naj... Sad, korov, koka je kuća, kao da niko nikad nije živeo tu. I onda verovatno čovek dođe nekad u neku trenutku života kad malo ostari, ja sam mlad još za to, ali vidim po parohiji, kada više ima na drugoj obali nego na ovoj. I onda kad deda kaže, sine, ja sam svoje oslužio, neka ste vi mene živi i zdravi, moje da idem dalje. Tamo me čeka moj otac, moja majka, moji prijatelji, moji drugovi, moj sveštenik, tamo mene moji čekaju, a ti imaš budućnost, ti treba da budeš otac, ti treba da budeš ja, tebi više nisam potreban. I onda dolazi u životu ta treća faza kad se čovek umirovi, umirovljenje, što neko kaže penzija, samo da mi je da dočekam penziju. To izgleda san mnogima, samo da dočekam penziju, šta će mi penzija, prijatelju, tad neću moći ni da odam, ni ništa, neću da imam zube, šta će mi penzija, ću bre sad malo da živim, pusti meni penziju. Sad, braće i sestre, da uradimo što možemo. Sad, u ovome trenutku. Meni je neko rekao, oče su vas bolele noge. Rekao, slušaj, da ti kažem nešto. Mene će da bole noge svakako, kad ostarim. Eću bar da znam zbog čega me bole. Išu sam peške do Ostroga. Pa, Bože zdravlje, ćemo još svuda negde, ali... Bole ćete negdje, pa ćete boleti. A šta ovako? Deda, od čega tebe bole noge? Pa, vrteo se tu po kući. Znači... Idemo bre, ovo je telo, ljudi mora da se raspadne, pa telo mora da umre, to sam danas rekao na sahrani kod ovog dečaka. To što mi mislimo da smo mi jaki, da smo mi neko i nešto, pa nas ovako ovo patosira, sve. Pa onda sve ostavlja čovjek, sve bi prodao, sve, samo da se vrati još jedan moment, a dok je imao momente sa svojim voljenima pre njihove smrti, rekao je, pa ima vremena, ima vremena. I kad se to desi, šta bi, otkud nema vremena, pa nema. I onda posle ti ostaje žal. Ostane ti žalost, što nisi više vremena posvetio ovome, onome, što nisi rekao ovo, što nisi rekao onome. Taj dečko 90. godište, njih je majka ostavila kad su bili mali i tako dalje, on je sam živeo i baš onako nesrećen život imao i težak, i videli su komšije da ne živi, ne jede redovno, ne hrani se. I zvali majku, rekao daj malo obrati pažnju na ovo dete, donesi mu malo da jede nekad, jednom, dva put nedeljno, bar nešto i sve to. Ja ne, ništa s njim, on je veliki, on je ovako onako. I umre dečko te nedelje. Dođe na sahranu, plače. E sad treba da živi sa tim. Sad treba da živi s tim. Znate. Koristimo vreme dok imamo. Jer nikad ne znamo kada sveće može da se ugasi svakome od nas. Neka računamo da imamo preko 30 godina, za 50 godina više niko od nas ovde neće biti živ. Manje više. Ako nas ima 50, to znači da će svake godine jedan od nas odavde da odlazi. Sad da ćemo da odemo za 10 godina nas više ili ćemo da idemo manje, ali treba čovek to da zna, treba čovek to da ima. Krenula ova bolest, ljudi se bre pozatvarali, to je haos nastao bre, ej. Svi se boje, zamislite vi, apsurd, hrišćani se boje da umru. Hristos Vaskrse, vajstveno Vaskrse. Ali ja se bojim da umrem, strašno. Alo bre, pa smrt bre je nešto što ja moram. Smrt je nešto bez čega ja ne mogu da dođem do Gospoda, bez života večnog. I onda vidiš deda 90 i nešto godina ide sa štapom, stavio masku. Koji jedan danas došao s maskom, vizir, čudo neko, i ovako sad prilazim i rekao, uplašio sam se, šta je ovo, vanzemaljci došli. Treba čovjek da bude i odgovoran, treba čovjek da razmišlja o svemu, normalno, uvek, u svakom trenutku, da zaštitimo jedne druge. Ne trebamo da budemo robovi svojih strahova nikad, jer onda i u tom trenutku nećemo biti slobodni. Ja sam pitao jednom Vladitu Jerotića kad je slobodan čovek i tako dalje, on je rekao zavisi šta ga čini robom. Šta ga čini robom? Zašto smo mi recimo generalno protiv pušača, protiv pušenja, ne protiv pušača, nego zato što je to porok koji te čini neslobodnim. Zbog cigare čovek bi uradio sve samo daj mi molim te jedan dim. Narkoman, daj mi molim te jedan, ne znam kako oni to već zovu. Da se ufiksam ili šta već radi tamo taj. Vidim ovi mali nešto znaju, jeli bre? Sad će da mi proverimo posle. Čiro isproverao je ovu ekipu vam. Tako da moramo da živimo slobodno. Ja to što postim, ja postim zato što hoću. Zato što želim da postim. Odem kod čoveka, on je neka prislava. Oče, šta ćeš da popiješ? Čašu vode. Čašu vode, si došao kod mene, piješ čašu vode. Ima rakija, ima vino, ima domaće, ima ovaj, ima ono. Čašu vode ako može. Pa ima baš, ali da dođeš u kuću da je čašu vode, pa to sve, pa daj, pa ne ide, pa uzmi nešto drugo. A bre, meni se pije voda, bre, ja sam žedan. Ja sam, znaš, i odmah kreći tu, ja sam slobodan, bre, pusti me, bre, na miru. Ajde, sad će da pojedeš, nisam gladan, jes, sad si se najeo kod drugih, pa sad kod mene ovde nećeš. Ne, ali stvarno nisam gladan i tako dalje, pokušaš na lep način da mu kaže da ti postiš, brate, a da on tu slavu slavi i mrsnu. Pa eto, nećeš da ga uvrediš i tako dalje. On navalio. Priča otac Gojko jednom prilikom o takvim stvarima, ali to je prosto kod nas sveštenika tako u narodu. Nisu oni tu možda ni zlo mislili, ali opet, domaćin je on, on će te posluži, a ti ne možeš. I kažeš ti njemu, rekao, znaš šta mi malo tu postimo, vamo tamo, nema veze. Pa što, pa nisi debeo, pa šta ti pali? Što si na dijeti? A nije post zbog dijete. Kad posti čovek, ne puši, trudi se da ne psuje i sve to. I to? Pa kaže, dovoljno što moram da jedem ribu ceo dan ili pasulj i tako dalje. Još da ne psujem, još da, pa jak se ne posvađam do 10 sati, meni propodan. U stanu ujutru muž i žena, pa gledaju jedno drugo, ko će prvi da krene? Pa uzeo muž onu kafu, pa gleda da li je sve kako treba ili nije. Traži manu, ona gleda da li je naše ili nije. Pa proba, pa sad mu je sve po volji, a njoj drago, a njemu propodan. Lakše bi mu bilo da nije stavila jednu kocku pa da kaže, žene, sad ti rekao 100 puta. Odmah, Tako, sad sam ja dominirao ovdje. I tako sebe gušimo, gušimo svoj život, gušimo svoj brak, gušimo ljude oko sebe time što se ne snalazimo. Dakle, sloboda braće i sestre jeste jedan neverovatan dar, da mi slobodno volimo ljude oko nas i da budemo voljeni. Da slobodno ispovedamo veru Božju i zato se bunimo. I mi ovdje u Srbiji, jer ja kao otac Predrag i otac Darko, tamo koji je sveštenik recimo u Bijelom Polju, ili otac Nikola u Kubanici, ili otac Nikola dole u Baru, ili svi drugi, mi smo isti. Naša deca su ista. Oni se zovu isto, oni se isto krste, u istu crkvu idu, u istu liturgiju služe. Pa ako su oni u nevolji, onda sam i ja u nevolji. Oni su napali mene. Razumete? Ispale samo šiptari se drže zajedno. A vi Srbi, svako na svoga udri. A nemojte da budemo tako. A mi to danas upravo dokazujemo. Te litije to dokazuju. Liturgija prvashodno dokazuje da smo mi zajednica jedna. Pa kad ono dete protrči kroz crkvu, pa ga sve žene tamo pomiluju. Pa majka dođe za njim, nemoj da trčiš, a ove druge ga brane. Nemoj, pusti ga i sve to. Pa onda tvoje dete kad trči ti uvatiš pa ga nalema. A kad vidiš drugo, jao pa nemoj ga dobar. Ali brinemo jedni od drugima. Mi smo zajednica, mi smo crkva i to tako treba da bude. Brate, jel ti treba nešto? Sestro, jel ti treba? Da, idemo da pomognemo. Tu našem prijatelju kad nije pokrivo je kuću, pa već se namrčilo samo što nije palo. Komšije su doletele bre čoveče. I delili se bre i crep, pokrili kuću i kad su završili krenula kiša da pada. To je zajednica, to je porodica, to je čopor. Ko će takav čopor da uništi? Viš kako su oni Vasojevići zašli bre tamo čoveče, nije samo oni, zašli sva plemena tamo, ali ti Vasojevići poizlazili pa kažu prijatelju, gde si izkrenuo, samo nema na silom na nas. Ovo je mali grad, svi se znamo gde ko živi. Samo nemoj silom na nas. I sve u redu. A to možeš ti, ja kad bi došao tamo, izgrudvali bi me s ovim pendrecima, brale, napravili bi od popadiju bi tamo neku pitu. A kad iza mene stoje momci kao što su i ovde, kao što su i tamo, pusti vidi ovaj pop zeznut. Naša snaga leži u našoj zajednici, a snaga jedne zajednice leži u slobodi ljubavi. Jedan brak, jedna veza počiva na slobodi. Ona je sa mnom zato što me voli, a ne zato što sam ja zaključao vrata, pa sad ne može izaći. Ima da budeš sa mnom ili ni sa kim, pa se desilo tamo ona žena otišla od njega, on ubio posle ženu. Ili ja ili niko više, pa ne može tako. Dešava se, život je takav, ali mi smo slobodni da volimo jedne druge. Taj potpis ništa ne znači. Ništa ne znači. Pa čak i obećanje pred Bogom. Ti si obećao da ćeš da budeš, nisi to održavao i sad si na silu sa nekim. Niti se volite, mrzite se, decu uništavate, svađe i sve dalje. Sve je to nešto na silu. Sve zbog onog šta će komšija da kaže. I tako mnogi provedu u teškom, teškom braku. Ceo svoj život. I na decu ostavi to izuzetno teških posledica i tako dalje. Treba čovjek dobro, dobro da razmisli, ali opet slobodno da priđe i naravno ljubav kroz žrtvu da to prođe.